Bok ljudi, to je dobro jutro. Danas je prvi vlog na svijetu s ovom kamerom. Idemo raditi igralište na plaži od Bojkaško. Mislim da će biti zanimljivo. Prvo idemo na kavu, 7 sati, kava se pije u birtiji normalno, pa ćemo kasnije vidjeti. Idemo planiranje. Vlog je počeo. Ajmo. Jel idem? Ima. Šta? Ajmo. Čekaj da popijemo. Ajde, što nije spokio. Ja moram ići u ruče. Vlog će biti postajan. Ja sam tu pro... Ne boj se. Pa ima tu nas, ovih bliži. Aha, dobro. Ja ću gurat tačke i ovo. Ja ću isto morat ići po kruhu. Moram. Ja ću tačak i ove. Lopat. Gdje smo omak? Pa tebe baš trebao. Mislim da rekla, jel to 3 kilo, 30 kuna? Da, 3 kilo, je. Oš sad ili kasnije? O, Stevo. A on ti radi. Danas je prvi dan ošao rad. Ima si ja. Dobro. Snimam, danas idemo raditi nešto na plažu, pa snimam cijeli dan da vidimo šta ćemo raditi. Proglasujemo sami sebi plažu. Općina neće. Ne, za džabe, mi volontiramo. Aj Bog! Pa to treba sve od ovdje. Idemo lađa. Nismo ko kratke lače, neke fine obuć. Dio, ovo smi rade. Pa izgorčeš do pol iste. Ko ja? Pa ja sam tako i stalo. Ovu cijev treba naći. Pa da, ali tu je bila cijev, a sad ne znam. Pa bila je, ja je vidio. To je samo ovaj beton. Bila je cijev. Znam da je bila. Pa bila je čikabaja otkopao i sad ne možemo naći. Pa ne znam da je neko izvadio. Možda je neko zakopao. Pa da, malo de sa strane, samo kurni, čući štipa. Pa ne možeš kad imam ovog betona. Evo ima ti, gore.
Evo, nadzornika tu, znamo, gdje cijer? Jel tak da je bila tu cijer? Braja vam je rekao, a vi... Ne, ajde. Alo, nije igrat za mlade nogbe, za naše stari. Bila sam jedna. Nije, jedna tako. Možda je negdje, znaš, otpa. Ne da ti igrat. Da, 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 ali sam, ja sam baš vidio tu kad sam dolazio. Ne znam. Ma to je neko ukrao. Šta će ukrati? Bože je. Evo, cijevi od prije drugog svjetskog rata. To su švabe zakopale. To, kad švabo zabetonira, to nema dalje. Begi. Begi. Hoć, hoć. Bićeš u vlogu. Daj parizera. Pivo i pa. More li se? Iđe. Ja moram ići klat pras. Ovako tako. Pjas. Znam ja klat pras. Da imamo šta jest. Pjas. Pjas. Kad dođeš pitan... Direktore, šta imate danas za reći na ove radove? Nemam ništa. Bilo bi to sve bolje da nisam u gipsu, ali dobro. Projekt je... Loading 70. Projekt su financirala Europska unija. Projekt su financirali privatnici. Nije. Valjda neću. A gdje je drugo? Thank you.
Eno vaco. Ej, Pavice. Kako si, Pavice? Nisam ponijela šešir, pa možda bilo što. Da? Vidim kamer. Oh, skoro sam pao. A ne znam, eto, tražite. Aj, ne vidi malo gice, pa te tek se rodilo. Je, rodilo se i naraslo. Robi, daj da maš u kamer. Evo maš. Marko, morel se. A tamo smo napravili ovo. Ide. Možeš, moram sad staviti tu neki oklop. Da. Marko, što si ugasio sad baš? Da. Moramo evidentirati sve. Ništa, ja. Ništa, ja. Hoćemo preštijat prvo pa onda. Da, da, izgleda da će treba tako. Ha? Ne treba. Misliš? Da. Ili imate šta za reći? Pozdravit kameru ili nešto? Nekog youtubera? Kojeg youtubera znate? Nijednom? Omču! Iz Bosne!
Gdje skume? Šta majbo ona? Šta mi držiš na glavu? Janjetne neke, pečence osjetim. Osjetim. Daj mu da proba. Daj mu. Šta si stavao? Daj mamu. Daj mi srbimo jedem uši, bok te. Fuj. Daj meni. To se jedno gori. Prob. Ne, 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 ja ću samo otkinut. E, Una, ne možeš... To hrskovo ti je jestivo. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ja, stvarno, Onu, širite. E, kod je rakla? Kod je jesam. Uho, Dino! Ajde, Dino! E, ajde, stvarno! Ja sam za Dino! Mogu ja jesti, ja? Evo, jedu, Dino, jesti, ajde, radno. Jebo čips, šta je ovo, evo? Košce, košce ima malo hrskavce u sredini. Katarina, o, šta? Da li si za? E, a njih više jebe što znaju šta je to, pa neće jebati. Igore, pojedoše uši. Nek pojedoše. Kajla, ajde. Pićo, kona, daj drugi put, kona. Cijelo prava se stalo u jednu tepsiju. Ne, a nisam. Kako ti? Šta je ovo? Šta je ovo? Neće da ide naprijed. Benjamine, šta je to? Ovo su ti Gogine kiflice. Jao, Gogo, hvala ti. Jaj. Ne znam više kako dobro, slažem. Dobro, koliko je dobro. Ja nešto rade, je. Doću dupci. Čekaj, ova mi se raspada. A, Bog te, Roberti. Ajde, tako. Bolje ti je dobro. Ja, malo sam